Pozdrav svima Supreme Nexus ovde, kao što sam već najavio pre par nedelja, u Tuzli, jeli, u Bosni se održava veliki gaming festival, a to je Nexus, i kao što naslov kaže, Supreme Nexus dolazi na Nexus, tako da će biti ludnica. Još jedno za sve koji nisu upućeni, znači veliki gaming festival biće turniri u igricama, imate fore još 2 dana do nedelje da se prijavite. LOL, PES turnir, Awakening of Heroes turnir, biće čak i neki turniri u ovim manjim igricama, jeli, to jest izlagači tamo prave turnir. Već sam video neku vez za neki turnir, samo sad ćemo to scrollujemo gore, mi da se to prošao. Za neku igricu na mobilnom se pravi mini turnir, tako da ćete moći tu da učestvujete, jeli, na samom festivalu. Biće kao primjerno i ljudi koji su bili na Infogameru ili koji su gledali moje klipove na Infogameru, pa to budu sad velike sale, tu stoji izlagači, pa ovaj predstavlja svoju igricu, ovaj svoju, pa budu developeri neke gaming opreme, ovo ono, pa bude velika bina, jeli, tu su predavači, pa će biti ljudi iz Microsofta, bit će ljudi, jeli, sa Reboot Infogamera, i oni ove godine prave najveći sajam ikad koji su pravili, tako da će i tamo biti ludnica, vratno malo da predstave kako to oni rade. Ovde na ovoj stranici, jeli, raspored, imate raspored, jeli, događaja. Znači, turnir počinje, to je sam festival, počinje u petak, traje petak, subotu i nedelju, jeli, taj dan je i zatvaranje. Ja ću biti tu sva 3 dana, međutim, u petak, jeli, dolazim popodne, subotu ću biti tu ceo dan i nedelju, jeli, se vraćam nazad. Tako da, najverovatnije ćete, to jest najlakše ćete moći da me namatate u subotu jer ću biti tu preko celog dana. E sad ovdje ću vam pričati čisto raspored, pa ću posle reći kada je najbolje da dođete i kako, jeli, da se organizujete. Prvi dan je petak, otvaranje samog festivala u 12. Tako da ko planira da dođe, jeli, u petak, da se pojavi 12, hotel Tuzla u Tuzli, 26. jun, od 12 do 1 je otvaranje, vjerojatno će tu biti neka, jeli, manifestacija, ovo ono kako se otvara. Posle vratno kreću ti turniri, partije, ovo ono, igra se. I od 3 do 7 nastupaju, jeli, youtuberi koje ste imali prilike da vidite i na prošlom sklipu, jeli, na skupu kad smo bili zajedno. To će biti PCX, Jaserstein, Srpski tutorial i Cile i Kovalska Kovalska, jeli. Oni će držati tamo neke fešte, bit će pitanja i odgovori, puštat će muziku, nešto bit će ono za jebancija, neka žešća, tako da, jeli, ako volite njih, slobodno svratite, bit će fino. Lion Game, Lion to su neki game developeri, pa bit će posle Damir iz Infogamera, ili kao što sam rekao, da imate tačniji raspored, ja ću čitati samo ono što, jeli, smatra malo zanimljivim. Onda subota, jeli, znači ceo dan taj traje do 7, mislim da tad već polako, jeli, zatvara se festival, ljudi kreću kući, tako da od 12 do 7 u petak. U subotu tad ću, ja, da kažem, nastupati, sad šta će biti taj nastup, ja stvarno nemam pojma, ja sam kao da mi napravimo, jeli, da ovima, jeli, što igri tu i turnirama, ali da ih oteramo, pa da vidimo mi koji fan game, jeli, na Bini, ovako, pa ja izvadim neke fanove, jeli, iz mase, pa ajde da igre uz, ne znam, četvoricu sa mnom, pa ovaj protiv mene, pa napravimo tu neke partije ili neki mini turnir, nas 20-ak, jeli, koji izaberem. Međutim, jako im je tesan raspored, pa da li će biti vremena za tako nešto, ja nemam pojma, sad šta ćemo stvarno tamo raditi, verujte mi, ja ne znam, ja sam imao plan da napravim neki svoj štandić, pa mislim da će biti majice gotove i tako nešto, pa da napravimo neki programčić mini, ali to stvarno treba preko 3 mjeseca da se isplanira, a ja sam sam, i to je jako teško jedna osoba sve da izvede, tako da od toga ovaj put stvarno neće biti ništa, možda sledeće godine. Ali ja ću biti tu svakako, od 3 do 7, možete prići da slikate, da pričamo, malo se zezamo, otpevamo neku pesmu, šta god da padne na pamet, znači družit ćemo se od 3 do 7, ja ću 100% tad biti tu, bit ću i ostale vreme, ali gde ću biti, gde ću da zamakne, možda odem na ručak ili tako nešto, pa da znate kad 100% možete me pronađete na samom festivalu. Šta je još interesantno jeste predavanje Nikole Mitića iz Awakening of Heroes teama, kako nastaje video igra. Onda će biti, jeli, prenos LoL turnira od 10:30, takođe će CG Aklamator komentarisati tamo taj verovatno turnir, to će biti dosta zanimljivo, njega znate svi. Takođe kasnije je u 17:30 je Viking of Heroes turnir, nagrada je 200 evra, mislim da još možete se prijaviti, a prijavite svoj tim ako igrate Viking of Heroes. I još će biti, jeli, neki predavača što tiče game developmenta, ostale opreme i tako toga, jeli, sve vezano za gaming. I nedelja, Balkan Viktor, to je neko verovatno neki isto game developer, bit će PES turnir u nedelju, i taj dan se igra, jeli, PES turnir i na kraju prime time, ovo je kao neka, da kažem, zatvaranje festivala, ono kad još možete da uvijete prilike da vidite šta se dešava i da vidite šta ostalog ste možda zakasnili. Tako da kad bi vam ja savjetovao da dođete, znači ako ste tu u okolini Tuzla ili u Tuzli, dođite sva 3 dana, realno. Ništa nećete, ništa vas ne košta, šta fali vas družiti, takvih festivala stvarno ima malo i takve stvari ste mogli da gledate do sad samo na televiziji ili na internetu, verovatno na internetu, pošto na TV-u to ne puštaju,
igraju, samo parovi idu. A ili moćete prilike, prve prilike da vidite neke nove igrice, neke nove stvari vezano za gaming, turnira, ono biće fešta. A ako živite malo dalje, sad ja znam da ima mnogo njih iz Srbije, iz Hrvatske, koji bi isto veli da dođu i verovatno će gledati dođu, onda je najbolje da dođete vikendom. Sad, subota je verovatno najbolji dan. Zašto? Zašto ima najboljeg programa, najkvalitetnije. I realno ko mene prati, ja ću biti tu taj dan, znači od 3 do 7, tako da ako ste se slikama popričamo šta već, nije uopšte problem, pa mislim da je taj dan najbolji za one koji nisu iz tu zoni, koji jesu nek dođu u subotu i nedelju u petak, malo druže, zezaju se, igraju turnire, prijavite se, kaže imate još 2 dana, PES, LOL, a Viking Heroes turnir, bogate novčane nagrade, stvarno će biti ludnica. I to je to, mislim da je ulaz na sam festival pola evra, to je marka u Bosni ili 50 dinara kod nas, tako da stvarno džabe je bukvalno, 7 se vrzmate tamo, uvete se, gledate svašta za Marku. Tako da nemojte se ciganite, dajte Marku da podržimo Tuzla Gaming Development Program ili ti Nexus Festival, bit će stvarno ludnica. I šta da kažem, eto, prvi skup u Bosni, vidimo se, hvala svima koji će doći, ja se nadam da će vas biti više od 5, ali pogotovo što sam odvojen od ostalih youtubera, pa će sad vidjeti koliko mene ljudi prati, koliko sve ostale, tako da, eto, hvala svima puno. Znam da možda većina populacije, ono koja bi stvarno volila dođe mlađe, pa eto, zamolite roditelje da vas dovezu stvarno Tuzla od Srbije, nije daleko od me tu kod granice, eto i ja idem autobusom, nije mi problem, tako da možete da sratite bar tu subotu, eto, par sati, se promovate, vidite šta ima, upoznate neki od ljudi koji pratite, i to je to. Hvala puno, vidimo se u Nexusu, odjavljuje se Supreme Nexus. Ćao!